osnivač festivala, tako? Tako je. Kako je sve počelo? Kao jedna velika ideja koja se nije realizovala kako treba. Ali evo, došli smo do četvrtog izdanja Into the Pita i nadam se do sad najbolje. A kako je bilo prethodnih nekoliko puta? Vrlo, vrlo kreativno. Jel? No, da je bilo prošli put. Da, prošli put je baš bilo dobro, sad će bude još bolje. Još bolje. Prošli put je bilo krvi, par zubiju smo našli ovako po stage-u tamo, ne znamo čiji su, još ovdje tražimo, nestaje mikrofon i mnogo je bilo ludo, sad će da bude vjerojatno još luđe. Sad će vjerojatno dobro što ko zna, sad će vjerojatno dobro što Čofi mikrofon nek se ko zna, Čofi javi se. E sad, reci mi si kao... On rekao će da nese mikrofon. On rekao će da nese. E, sad ti kao snimač Niškog undergrounda neguješ... prave vrednosti. Prave vrednosti. Friendship, unity, respect. Tako je, na Niškoj sceni, posećaš redovno svirke. Redovno. Da bi ljudi došli kod tebe. Apsolutno. To je smišljeno lepo. Apsolutno, pa to je taktika. Osim kad su pare u pitanju, pare kvare ljude. Mačo, ti si najmlađi u bendu, da? Da. I kako se nosiš s tim? Obzirom na to da imate čoveka koji je dosta stariji od vas. Od Rileta, na primjer, ima mnogo da se nauči baš zato što je stariji. Jel? Da. I od Čafe ima mnogo isto da se nauči. Da, ja zato što je grupa veliki čovjek. Da, ja ih ovako guram da to bolje bude... Bolje se nosi sa gravitacijom. Na šta ste najponosniji u bendu? Na snalažljivost. Ja mislim na snalažljivost, da ono što nemamo, stvorimo. Kako? Kako vam uspeva? Pa, veruj mi da je to velika... Velika nevolja kad te tako... Jednostavno dešava da se da možemo da se sad vi ste menjali članove, ili tako? Jesmo. Jel misliš da je ovo sad nešto pravo? Da, ovo je sad nešto pravo. Sa Riletom na basu i ovo je sad stvarno nešto pravo. Ovo je sad baš nešto čemu težimo. Gde se taj naš žanr onako razlikuje baš od svega što smo do sad radili. Prvo smo bili neki dubbit, običan old school hardcore, a sad smo ovako baš ima neki, neku svoju težinu koju niko ne može da. Reci mi, Marčo mi deluje kao najneozbiljniji tu. Da, on jeste najneozbiljniji. Znači, da. Samo kad su pitanje. Samo ću da kažem da mu jedna fajla žica 7 godina. I da nije za mene, da. Brate, to nije meni. Nego? Ja nisam menjao žicu 7 godina. 7 godina nije menjao žicu. 7 godina nije menjao žicu. A sam imao sve žicu. Da. Znači, dobro će da bude sve večeras. Da. Ja, nadamo se da će bude super. Ajde sad pošalji. Baš smo dosta energije uložili, ovim putem želim mamu da pozdravim. Malo te volim. A, reci mi... Isto mama. Isto mama i ti mama. Hoćeš da poručiš nešto... Gledocima. Gledocima, tako je. Posetiocima. Slobodno priđite Bini, nije to ništa strašno. Želimo tu energiju da osetimo svi. Svaki band treba se ispoštuje, svaki band treba da sve od sebe. Nemojte da dolazite kasno i ispoštujete satnicu. Ovo ne ide uživo, treba da poručiš nešto posle svirke. Posle svirke ispoštujete satnicu na sledeću svirku jer će i sledeća svirka da bude isto tako. I Niška scena mnogo treba se promeniti. Ne, ti generalno, to ću sad te pitan, ti generalno mnogo kritikuješ Nišku scenu. Tako je. I uopšte nisi neko ko... Ja bih volio da postoje... Ne mogu da kažem da ima poštovanje prema kolegama. Ja bih volio da postoje... Da moje kolege poštuju Nišku scenu ko što ja nju poštujem. Hvala. Pravo poručujem. Još neko pitanje? Hoćete da se poljubite sad za kraj? Ne, već zali ste se kao... Već jesmo, na prošli Into the Pit. A što muvaš ova kola, muva ono? Pa mikrofon, ne znam, dokle vata. Poštovani gledalci, ovo je sve za večeras, što je bilo od naših organizatora. Ćao!